u novoj epizodi mi danas igramo opet Clash of Clans. Znači, svaki dan će izlaziti po jedan klip ili dva, zavisi. Sada vidim da bi nastaje baš dosta kanal. Tako da vam se mnogo zahvaljujem, znači, nevjerovatnu podršku koju mi dajete. Tako da, srećan sam zbog toga. Kako da nas smiju ljudi tako to. I samo onda radimo ovako. Dobimo još crkulje da odmah napredimo. Ajde, jedan, ajde, dva. Taman pet. 5 ljudi. Da, ovo ćemo. Ekstra na drugom mjestu. Još malo je ovo je za klanov. Ovako ne viće. Kako? Izvinjam se ljudi, tek sam se probudio i odmah snimam klip. Znači, recite mi da hoćete da snimam Suri Surs. Ne, nisam vjerovao sam Suri Surs, sad ga igram. Suri Surs se kaže ko se instalirao, zato što ako odem negdje gdje nema neta. Izvinjam se, na primjer ako odem negdje gdje nema neta, onda odozite da igram. Ne znam kako šalje ovih poruke. Poruke. Okej. Znači kad dođem ovdje vidjet ćete ovo. A ovdje nema nikog. Ako ja sam pošaljem. Da, nema nikog na Clashu, ladno. Okej, da igramo. Niko ne igra. Izvinjam se ljudi, samo zevam. Nemoj da zevaš ako snimaš klip. Što? Kako igram? Nešto. Ti ovo me kraj. Dobro. Kada priđu sad misli. Što još ovoliko zeva? Znam koliko će da dobi. Ajde još koliko će. Još mnogo. A klip ljudi malo da se nije ispričao. Ako smo neko na početku vidi, izvinjam se, pošto sam se tek probudio i ne mogu baš najbolja pričam. Tako sve izvinjam se što će ovaj klip biti malo tonjav. Ali ljudi, hej, kako ste mi vi? Recite mi u komentarima šta hoćete da snimam. Suri Surs ili tako. Znači, recite, napišite u komentarima. Hoćemo to da snimam. Sad ako ne mogu. I tako to. Gina Dragulja, sada 6 dragulja, jeeeej! Što sam rekao glas.
skopim za danas, pošto će biti još skroz. Izvinjam se kada ovako zem. Ne znam šta mi je, ja kad se probudim obično ne zem. Sada čekamo. Sada, ja sam moji ljudi drago. Nešto što ovdje piše. Kako snimljeno X? Da, treba. Clash je ovo kao Sans. Ne, nisam. Da, ovo je kao Android koji se već telefon. Ne zanimam. Što pišemo s mojom? Tako. Clash ja igram ovako, ljudi, zezanja. To, još izvinjam se što je ovaj klip ovako dosadan, nema mnogo priči, tako toga. A sam čisto te da vam kažem da ću napraviti klan, da vi svi možete ući i da igrate sa nama, da se dopisujete, pošto ćete biti i ovdje i tako to. Da ćete s nama da se dopisujete i tako to. Tako dobro. Napoli. To, dobro. Tako da sam ugovorim tako da. Što je ovaj klip bio tako kontovan. Znači, stvarno da još ja sam izvinjala, neći, nemamo kad nemamo ni igru. Si spavaju, brati. Može biti jedan surisur sada, za priče. Znači, može biti, možete da garantirate. Ljudi, ja bih rekao da je točno za ovu epizodu, već se malo mnogo dužila, po 5 minuta, tako što snimam, pošto ovdje je 5 minuta, meni je 5, tako nešto je šta šalim se. Epizode će biti 5 minuta, tako to, ali sada ne mogu ljudi, vidite da znam, zato i ne mogu, tako da se